Još jedna je žena iz te priče, takođe iz tog nekog korpusa prvih jedinih među prvima. Žena koju pamte opet starije Piroćanke, mladi već to ne znaju jer se zaboravio taj običaj, a mislim može i da se vrati kako smo se vratili tkanju, možemo da se vratimo i vezu. Vezle su se kuvarice, ne samo u Pirotu, vezle su se u celoj onoj staroj Jugoslaviji, Kraljevini i tako dalje. Žena koja je učinila dosta na tome da to bude popularna, kako da kažem, domaća neka aktivnost žena, bila je žena koju pamte Piroćanci kao Tinka Trukerka, u stvari to je Hristina Mamić, udato Martić. O njoj možemo ovako, Piroćanka udata za Stevana Martića, koji je došao iz Subotice u Pirot, pa je to negde taj put kako su kuvarice i trukovanje kuvarica, kako je došlo do Pirota. Imala je svoju radnju u ulici Kneza Mihajla, odnosno Dragoševoj, koju nažalost danas imamo samo u nekim restlovima, a nekada je to bila prava piratska čaršija. Jedan od lokala bio je i lokal Tinke Trukerke, gde su žene dolazile i birale motive sa kuvarica i birale poruke na kuvaricama. Inače su kuvarice došle iz tih nekih drugih zemalja, Holandija, Nemačka, tako malo gde više vlada kič, ali onaj srećni kič koji je ulepšavao ženama život, a i nama, stavile su iznad šporeta, mogle su da stoje iznad onih umivaonika, sasvim drugačije organizacije i način života nego ovo sad. Ali su bile nešto što se, tako reći, i podrazumevalo da mama izveze kuvaricu pa je okači iznad šporeta, a onda eto, pamte i neke poruke. Eto, prilika je da se i toga podsjetimo, kaže, kuvarica što je mlađa, večera je odmah slađa. Pa su onda poruke, kuvarice zlato moje, tebe hvali jelo tvoje, tako neke korisne, fine poruke, slatke ovako, sa slikama tog svakodnevnog života. Evo recimo, neka bude dosta para, za kuvanje imam dara, poruka mužu. Odnosili su se i na higijenu, i na ljubav. I 2007. sad u sklopu priče je muzej, odnosno ja sam radila izložbu posvećenu kuvaricama, tako da jedan mali katalog čuva jedno 70-ak primjera ovih kuvarica, ali na početku cele priče stoji i fotografija Tinke Trukerke, odnosno Hristine Manić Martić. Kuća je bila, koliko se sećam, a u tome nam je pomagao Zoran Colović. U onom potezu iza Dositejeve ulice, sad teško je to objasniti, ali u tom delu iza glavne, sad tu je nekad bila ulica pa je kuća izlazila verovatno na ulicu. Tako da je Tinka Trukerka svakodnevno bila u našim domovima, a taj običaj vezanja kuvarice izgubio se, pa mislim da već 70-ih i nije bio tako aktuelan, ali su i dalje postojale žene koje su trukovale. To trukovanje je vrlo zanimljivo, ona je imala dosta tih šema, dosta tih likova iscrtanih, to je paus koji je perforiran, pa se kroz te rupice u stvari mazalo se, prelazilo se plavim prahom ili crvenim. Onda se kroz rupice taj prah se oslikavao na platnu i onda uzmete platno, to je obično bio pamuk, šifon, kako su ga zvale žene takođe, i onda dobijete sliku kakvu ste htjela. I onda ide plavi konac, demce za vezanje, i dođe leto i devojčice sede ispred kuća, uče prvi vez. Tako da je Tinka posredno, da tako kažem, imala i neku svoju ulogu u vaspitanju ženske dece. A druge strane, i kuvarice vrlo praktičnu ulogu u kuhinjama.